U galeriji Tihamer Doba u Kanjiži izložbu slika žena slikara priredio je Vojvođanski likovni klub, okupivši čak 98 izlagača iz 11 udruženja žena i slikara sa područja Kanjiške i Novokneževačke opštine i grada Subotice, a svoj doprinos u aranžiranju izložbe dala je upravnica galerije Marta Čobanov. Kako je na otvaranju istakla Đenđi Kermendi, cilj izložbe je da skrene pažnju na vrednosti boljeg i lepšeg života, što oko nas stvaraju žene, čiji rad i trud treba mnogo da se ceni i poštuje. Ovo je izložba osmišljena već pre mnogo, mnogo godina, ja više već brojim da je to 16 ili 17, nije bitno. Važno je da smo tu svi, da su svi izlagači koji su, da su žene. Ova se izložba uvek pravi, ja je organizujem tako da bude pred praznik 8. marta, da sa ovom izložbom žene doprinesu da ulepšamo naš grad za taj praznik. Onaj ko bude želeo da pogleda, taj će doći i nadam se da će biti ponosni na nas što smo mi ovoliko toga uradili. Mogu da se pohvalim da je 120 izlagača i učesnika na ovoj izložbi uzelo učešća. Od toga 98 je izlagača, mislim, sa slikama i sa ručnim radovima. Još toliko velika izložba nije bila. Tako da sam ja ponosna i mnogo se radujem. Iz tri opštine, iz Subotice, iz Kanjiže i Kneževca su došle slikarke iz 11 udruženja i iz 11 gradova. Tako da je mala Vojvodina je ovde sada u ovoj našoj galeriji i drago mi je što sam imala ove godine veliku pomoć od Čobanov Marte. Vidi se da žene znaju da se pripreme, da pomognu, da urade. Tako da ja se nadam da će biti ponosni na nas svi oni koji budu došli da poglede izložbu. Evo, dan žena, praznik žena, nekada i danas, aktuelan je uvek. Pa znate šta, ne samo praznik, žene su aktuelne, bez njih nema ništa. Ja znam da u Kanjiži ima još mnogo, mnogo kreativnih žena, pedagoga, vaspitača, učitelja, nastavnika. Možda nisu toliko hrabri ili možda misle da im nije tu mesto. Međutim, ja mislim da svaka žena treba da pokaže šta zna i koliko, kakav doprinos može da da svome gradu. Na otvaranju izložbe priređen je i prigodan program u kome je učestvovao hor Cifra Sur Mađarskog kulturno-umetničkog društva Ozora i Arpad. Stihove su kazivale Snežana Kujundžić, Eva Kečke-Štakač i Ivanka Kenjereš, članice pevačke grupe Srpskog amaterskog kulturno-umetničkog društva Eleonora Bajić i Kornelije Vada su pevale narodne pesme, a učestvovali su i drugi akteri. Svoj sud o stvaralaštvu žena umetnica na otvaranju izložbe dao je slikar Šandor Kerekeš iz Subotice. Ne samo kada su tu žene, danas imamo buket žena koji izlažu u čast dana žena, a obično sam tu zbog likovne umetnosti, zbog cenjene publike koja je vrlo vredna pažnje ovde u Kanjiži. Mislim da imate jednu vrlo kvalifikovanu publiku koja posećuje izložbe i prošli put što sam otvorio i idućeg meseca ću otvoriti jednom Rusu kolegi izložbu. Mislim da je to jako, jako interesantno. Ne radim zbog sebe, već zbog publike. E, zapravo zbog izlagača. Većinom su ovde koji danas izlažu Subotice su moji učenici i učenici Boroša Đerđa, profesora, i normalno da sam došao da i vidim i da s njima i proslavim jednu vrlo, vrlo lepu izložbu. Malo je prenatrpana galerija, ali iz Subotice ima barem 50 slika, pa onda plus je iz Kneževca, iz Sapalića, tako da mislim da je malo prenatrpana. Međutim, pojedinačno kad pogledate, slike su jako vredne i jako su lepo i oblikovane i upakovane. I mislim da vredi pogledati, vredi se osvežiti na ovim slikama.
Inače, nema razlike između ženskog i muškog slikarstva. Postoji samo slikarstvo. Međutim, sad kad vidim na okupu 50 ili 60 radova žena, neki unutrašnji osjećaj diktira da njihova ruka je ipak majčina ruka, ipak je nežnija. Nema onog bahatog, recimo kod mog listog slikarstva, ja radim sasvim drugačije i sasvim jednim ogromnim tempom i bahato, ajde da tako kažem. Međutim, ovdje vidimo jedan smiraj i po tematici, i po boji, i po kompoziciji, i po strukturi slika. Mislim da nekako kad sam ušao i video sam prvi put postavu, setio sam se Severno-Bačkog okruga izložbe koji smo obično radili u jesen u Kanjiži. Mislim da je ova je tandem, ova današnja izložba i može biti Boga mi selektivna izložba za pokrajinsku izložbu. Žene slikarke predstavile su se raznovrsnim stvaralačkim opusom u raznim tehnikama i motivima, a svoje vezove i druge rukotvorine prikazale su članice sekcije za vez društva Ozora i Arpad i udruženja Tisa Folt. Slikarka Snežana Kujundžić iz Subotice, pored inspiracije za slikanje, piše i poeziju. Šta je inspiriše? Konkretno nikada nemam neku određenu inspiraciju, to jednostavno dođe samo po sebi. Kao neko ko možda ima afiniteta prema recimo slikarstvu, pisanju, muzici, to dolazi onako s vremena na vreme. Čas dobijem motivaciju za pisanje pesama, čas za slikanje, to je tako kod mene izmešano, tako da ništa posebno me ne pokreće, jednostavno se to dogodi i to je to. Kako su žene kao umetnice prihvaćene u ovoj našoj sredini? Pa sad, iskreno rečeno, umetnici uopšte u ovoj našoj sredini kako su prihvaćeni, to bi bilo pravo pitanje. Malo se možda ova kultura i umetnost stavila po strani poslednjih godina. Mi se nadamo da će to u buduće biti ipak drugačije i trudimo se da eto, obojimo svet svojim radovima, da damo nešto, neki doprinos, da to sve bude nekako, da to ide u korist kulture. Izložba Žena slikara u galeriji Tihamer Dobo otvorena je do 12. marta.